sinoćnjom premijerom predstave Heroji nacije započelo obeležavanje velikog jubileja postojanja i rada Narodnog pozorišta Pirot. Da li je po vašem mišljenju predstava uspjela i kakvi su vaši utisci? Pa jeste, mi smo počeli ovu našu 71. sezonu, znači Pirotsko pozorište slavi ove godine 70 godina svog rada i postojanja. Jedan veliki jubilej. Davne 44. godine entuzijasti mladi u Pirotu su pokrenuli svoju pozorišnu aktivnost, tako da, zahvaljujući njima, mi sada slavimo tih 70 godina. Mi smo imali dosta planova kako da sve to uradimo, međutim, vi sami vidite u kojim neuslovima radimo, pa smo to malo iskratili i odlučili smo da tu neku našu proslavu obeležimo predstavama koje imamo na repertoaru. Prva od tih predstave, znači ovo što ste videli, to je predstava Heroj nacije, znači to je 366. predstava premijera Pirotskog pozorišta. Nakon toga imamo još druge aktivnosti, ali da kažem i ovo da je ovo jedna vrlo interesantna predstava, ako ste ne pitali da li je uspela, i ja lično mislim da jeste, tako vidim da reaguje i sama publika, tako da smo izabrali i pravi komad i pravu ekipu koja je radila na novom projektu, vrlo interesantno, vrlo se lepo radilo u jednoj finoj atmosferi, što je na kraju donelo i ovakav rezultat. Nadam se da će ova predstava dugo biti na pirotskim daskama. Što se tiče ove dalje aktivnosti, mi od trećeg već počinjemo sa našom revijom malih formi i to je isto u okviru proslave, tako da ćemo imati nedelju do 7. 8. jedno 5-6 predstava na repertuaru. Naravno, to će biti u susednoj sali Doma vojske. Zatim nas očekuje jedna predstava za decu, jer eto i da i za njih uradimo nešto što je ovako novo. Tako da će biti jedna dečja premijera, onda nas očekuje novogodišnja i tako otprilike imamo dosta do kraja godine što se toga tiče. Da li će po vašem mišljenju ovo imati i komercijalnu vrednost ili samo umetničku ili i jednu i drugu? Pa znate, u pozorištu je to dosta ovako, kažem, ajde, upotrebi reći komplikovano. Ako se radi komercijalno, to je onda malo podizlažiš i publici. Malo je to drugačije. Vrlo treba biti obazriv i kod izbora repertoara, koja predstava, kako. Ako se radi neki visoki umetnički nivo, to ima i svoju dobru i lošu stranu. Mi smo i radili takve predstave, ali onda to je za manji možda broj gledalaca bez nekih uvreda, da li neko voli ili ne voli da proprati. Tako da mi svaku predstavu gledamo i kao komercijalnu. U krajnjoj liniji predstave se prave za publiku, tako da se nadam da će ova predstava, što se tiče tog komercijalnog dela, opravdati svoje postojanje. Mnogo vam hvala. Hvala i vam.